ovaj kadar nam pokazuje da je kod Gosnatijasa i pokazalo se jedne tolerantne žene ipak konačno sve okej. Okay. A ovaj poljubac je pečatna ljubav koja jeste imala turbulencija, ali je možda baš zbog toga danas mnogo jača. Nisam znao da nam je kamerman ovoliki obožavalac Lančića. Čovek zna šta su najveće vrednosti našeg društva. Najveće bogatstvo na belenog bića nalazi se ispod Lančića. Doduše, nismo navikli da dole ima ovoliko tkanine, ali šta ćeš, svako ima svoje loš dan. Nekada je bilo gledaj majko, biraj čerku, a sada, kad je čera zauzeta, je prikladnije gledaj majku, gledaj majku, gledaj majku. I mi ćemo se toga u narodnom periodu svojski držati. Ko bi rekao da je Anabela baka, be? Ja kad bih imao ovakvu baku, svi bi me molili da idu sa mnom na selo. Dok Anabela radi, Andres se radije švrčka. To važi za njegovu blisku prošlost, jer se pričalo da je u tom švrčkanju malo i preterao. Pa dobro, mladost, ludost. I on ima preko 40 godina, bre. Pa šta, kornjače ima i po 200 godina, pa ko zna gde polažu svoje jaje. A ovaj prijateljski zagrljaj sa jednim od najvećih zavodnika, Urošem Ćertićem, sigurno neće prijati Anabeli. Koliko se piše o njegovim ljubavnim uspesima, ispade da je Zdravko Čolić totalni amater. E, kako god kad pogledamo s kim se Andrej druži, još je i dobro, ako je Anabelu prevario samo jednom. Sem što je zavodnik reality zvezda, bivši kaskader, Uroš je poznati kao neuspešni pljačkaš banke. E, da, kažu da je uletao jednu banku i počeo da maše pištoljima. Pa dobro, ne mora da znači da je hteo da je opljačka, možda nije mogao da pogodi pin kod ove, pa je pokušao da ga pogodi pištoljima. Da, sigurno je. Inače, priča se da Uroš ponovo ulazi u jedan reality, tako da maha one maho pištoljem, zatvor mu ne gine. Vidimo da su Marko i njegov... Šta mu dođe, Andrej? Dođe mu u savjet kako da najbolje iskoristi ove dane bez burme. E, onda je našo profi zavetnika. Kad je dinastija Đugani u pitanju i njihova razgranata što bivša što sadašnja familija u pitanju, novinarska pažnja je sve prisutna. A sad idemo ponovo po sistemu, ponovo pogled baci ka prelepoj baci. Izgleda i ona kao Maja Nikolić držala neke neobične dijete, pa je malo nabubrila u predelu dekoltea. Živele dijete! Ali isključivo tuđe! A sa jezikom punih lepih želja, rukama punim lepog cveća i koverticom punog lepog papira stiže nam... Ko je bre ovaj? To je bre David, brat Dejana Dragojevića. A prosvetli me, brate, ko je Dejan Dragojević? Sram te bilo, pa to je danas pitanje iz opšte kulture, bre. Aha. To ti je pobednik jednog realitije. O, Bože, oprosti mi, grešan sam. Kako god, David je pokazao da je pravi dasa čim se otvorio za jedan ovoliki buket, a pritom i debeljuškastu koverticu. I šta je ovo, neki parfem? Ne, to je neki konjak. A da, najbolji parfem za kafanski svet, bre. O, pa izgleda da to nije sve, ima i repete pokona. I posle kažu da je kriza. Eko tih reality igrača, krize nema, namlati će se bre para. Ja. Ako, zaslužili su. Ma daj. Pa što bre, ma daj bre, da nije lepog mića, mladi ne bi znali da ljudski opsuju. Lepi mića, skupljač narodnog blaga. Ja. Vuk Karadžić modernog vremena. Ja. Ništa od dodatnih poklona, izgleda je zaboravio samo pamet. E, blago nama Bosancima, to ne može da se desi. Inače, David važi za modernu Kazanovu. Kad nije u teretani, onda mami uzdahe devojaka i dobrovidećih udatih žena. Lele, ali je napumpao ove mišiće, košulja mu je na grdnim mukama. Je. Ovaj kad bi nas udario malim prstom, videli bismo zvezde. A kad bi nas udario šakom... Je... E, tad bi naši bližnji videli popa. A kad smo kod Batačića, red je da vidimo kako Luna stoji sa njima nakon godinu dana od porođaja. Marko, izvini što ti zagledamo ženu, ali takav je posao je. Takav je posao, šta ćeš, ni mi ga ne volimo. U ovom slučaju od nas nećeš čuti. A evo predivne slike naše mlade slavljenice i nešto malo starije bake Anabele. I još je sa cuclom, ali s obzirom da je žensko i koliko vole da pričaju, nadamo se da će dugo nositi je. Uz Anabelu i njenu Đogani energiju, Mija će zasigurno brzo da prođuska.
Za razliku od Đoganija, Andrej je nešto mirniji. Što bi Đoganijci rekli, nema tableta za džuskanje. Molim? Pa mislim, nije za to. A, misliš talenta, bre? O da, tableta. Anabela očito najviše uživa u društvu Mija i redi da roditelji malo odmore. Da, donosi maramice, pomaže, prati ženu u stopuje. Jedino se ponekad malo zbuni pa krene da prati neke druge žene, ali šta ćeš, ko radi taj greši? Kad je Anabela tu, nije potrebna animatorka. Očigledno, zna sa decom, pa da joj poželimo da i kod nje ponovo zakmeči. Jer što kaže Žika Jakšić, nikad nije kasno. Mi je već prohodala, što roditeljima nagoveštava još bolji i jači kondicioni trening. E, baš ti hvala Mija na ovakvom poziranju bake. Moramo češće da te snimamo. Ista prokleta loptica.